Alo, majstori, dobar dan. Zdravo, zdravo. Ja da je vidiš da sam zaradila. Samo sliko. Da ti tvoj čuvaš, pa nećeš da doneseš. Vidi. Ajde sa ti mene. Ja te, ovo zve i vi mene. Slikala. Dobro. Onako do pola pa onda. Da, ja sam dobro. Da vidimo šta ima ovdje na repertuaru. Idi tamo baku i ujinu i tetku i mamu slikaj. To, krilca! Da, pa pojedeš jedno krilce i vatak. Ja ne pojedem. Ja jedem. Ja sve jedem. Super onda. Ti sve jedeš? Ti si najbolja dedina unuka. Imaj uju. Čao uja! Čao pile. Nemoj blizu. Nemoj blizu. Ona tebe snima. Nemoj blizu. Jedna druga. Može? Sara snimuju, ja snima Saru. Uži, mani, njih dvoje se zaprkanti, jedni ne vidjeni. Ti moje divo i vaš sin! Zdravo, bako. Da, da. Bako. Ćao, bako. Da vidim. Imaš lepu frizuru, bako. Zini, boki. Samo lična karta za prelaštaj. Ja, lična karta. Palio sam se kako znaš da te što... Ona se slika. Pa sliku sam ja. Slika i maj, slika i dedinu žutu rakiju. Nema slika. Kruško. Kao šta je ovo, bolj? Ma rakija, pa u farba. Jako vali. Ajde, stani. Ajde, mogu daj da... Svi kažu kako ima miris kruške da se kupi. I on kupio. I usta par kapi. I ono sa par boli. A mirisa ništa. Sam ja ne pijem. Ima ju ovdje komšu zemlje za cveće. Slikala sam dedu. Znaš da smo oni kupili? Ukrate ceo, imaš zemlju 330 dinara. A može da se meša i sa ovom. Evo, ga na što da je kupila. Mašo, da vas vidim tu. Ćao! Ćao! Cveće, da. Mogu Saru da slikam? Možeš, kako ne, pa obavezno. Dobro sam. Da, jako je lepo. Ja sam išla da kupim. Pokrenite se ovom jer kupim čak. Ika, ja vas imam pa šitim. Ovo se malo kako dugo! Pa dobro, obrisat će šta se dedo. Da. Oni stalno to imaju i... Ara, stalno da slika! Jedan lik je čić od višanja. Od višanja hoću. Ajde, sad ću posto uzeti fotoaparat da vas slikam. Baš je super. Jupi! Mi smo! Super! Zipce! Dobri ste! Mogu ja kaš jedan? Nećemo se tuširati. Nećeš? Nećeš. Pa da sam znao da će biti ovako lijepo vrijeme, mogli smo napolju. Samo i samo pljačkujete slikaj. I majstore, dragi što malo.